Nastavak. Morat ćeš dati smrt za život. Imaš još 24 sata. Možeš raditi što god želiš za ta 24 sata. Ali kada ta 24 sata prođe, morat ćeš umrijeti ako želiš da vratiš Mary. Pa izaberi da Mary bude mrtva zauvek, ti budeš živa, ili da ti budeš mrtva a Mary živa. Izaberi za 24 sata. Sada idi nazad doma. Što se dogodilo? Moj Bože. Vila? Moj Bože. Moram odmah da snimim video, ali prvo da napravim frizuru. Evo. Ćao ljudi. Ja moram da idem sa YouTube-a. Ne mogu vam reći razlog, ali Boga mi, ja idem sa YouTube-a i eto. Idem sa YouTube-a, to je to od mog kanala. Bilo mi je veoma drago što sam imala svoj kanal. Pozdrav za sve vas, za svih 500.000. Pozdrav i volim vas puno. Ćao. Sada vam ja, Leona, govorim, možda bi neki ljudi pomislili da ja idem s YouTube-a. Ne, samo je to u seriji kao ona ide s YouTube-a. Ja nikad ne idem s YouTube-a. Da postavim. Tužna obavijest. Šta da radim za ova 24 sata? Idem da plešem malo, da pustim muziku. Da vidim koliko je. Prošlo je 24 sata. Vreme je. Da, u pravu si. Vreme je. Okej. Jesi li spremna? Da. Jako mi je žao što ovo moram učiniti, ali to je tvoja odluka. Čekaj, ti nisi ni odlučila. Hoćeš li ili nećeš? Hoću. Ja nisam ništa kriva. Ja nisam htjela ovo da učinim, ali to je tvoja odluka i moram ispuniti to. Tako da, vrijeme je. Hoćemo li na 3? Može. 1, 2, 3. Stvarno mi je žao što sam ovo morala učiniti, ali eto. Šta ću ja? Tijelo će nestati za 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5. Za to vreme u Aninoj sobi. Što se desilo? Gde je Annie? Hej, draga. Tko si ti? I zašto sam ja u Aninoj sobi? Ja sam Vila. Želim samo da ti kažem da Annie je mrtva. Molim? Annie je dala smrt da bi ti živela. Annie? Da. Ona je pustila da je ja ubijem. Mislim, to nisam željela, ali ona je pustila to da bi ti mogla živjeti. Annie? Možeš je sada vidjeti samo na 10 sekundi. Ja sada odlazim. Annie? Odbrojavam. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eni, zašto, Eni? Zašto? Zašto? Kraj serije.